getting right. Trying to find some balance in my life. I never really put up a fight. And now I'm losing sleep. What if I lost touch? What if I'll never get it right? Danas je dan za šaranje ovako. Muran i kišni dan da ubijemo jedno 5-6 sati sa par old school tatovaža, svako ko se tetovira zna otprilike kako to izgleda. Evo me kod Šarketa, mog druga, u Šumatovačkoj ulici ispod hrama dole. Inače, drugar moj Ivica Šarčević se zove, ozbiljan tatu majstor i nema greške. Idemo jako. Šane se, pa niste malo da vide ljudi. Evo kod mog brata Šarketa u studiju. Inače, gde mogu da vas nađu ljudi? Na Instagramu, kako ste upisani? Ti, Šarki CHB, sa Čubura Ivica Šarčević, moj stari drug, i Panta, Tatu 2, kako veš? Da, da. To je to, drugari. Evo vam primer kako ne treba da izgledate u životu. Šane se. Ali ako želite da se tetovirate obavezno kod mog druga Šarketa, nađite ga na Instagramu, kontaktirajte ga i to je to. Trenutno radimo neku old school tetovažu. Evo vidite kako izgleda studio. Daj meni malo kameru, braci. E, sad moj vrat hoće da vam kaže nekoliko stvari. Družimo se. Družimo se, zajebancija. Godinama. Pozitivna priča. Godinama nema se šta. Družimo, crtamo se tako. Šta imaš da kažeš za ovu mlađu populaciju? Kad su prilike spremni da se tetoviraju to? Pa posle 18 godina. Posle 18? Da. Šta je najbitnije kod tetovaže? Higijena, ali tako veš? Pa naravno, higijena je najbitnije. Najbitnije je da nađu dobar tatu majstora, dobar studio. Pa jest. Da nije tetoviranje po kuhinjama i po sobama, ne sterilnim uslovima i to je to. Ima i garaža. A? Garaže, da. Jeste, ozbiljno, drugari, šalimo se mi malo, ali generalno, higijena je najbitnija, da ne daj Bože vam se nešto desi, da vam se inficira rane, to sve. Posto ću vam snimiti da vidite kako se održava tetovaža, šta se maže. Imaš da malo tetovažu sad, peljubis. Evo, vidite. To imamo svašta nešto da radimo, tako da ostanite do kraja videa, vidimo se. Hvala, da. Da? Ja ti kažem da se šuri. Preta ti da rumija kao... da slobim. Ha? Ti si malo. Malo da ti što ću nakon. Ništa, bratio, mala pauzica se pravi. Idemo da vidimo šta radi brat Šarke. Kako ide džokerica? Džokerica, brate, ide. A nema, ko zna, ovo bi bilo i ostalo. Kako ide, brate? Bolno, jako bolno. A, boli? Ali držat ćemo nekako. Malo ima specifičnu kožu, malo više krvare, a šta da se radi? Dobro, bit će to dobro, imamo još svašta nešto, te to veramo. Šta mi se vratio, ja sam navikao na bol, moj život je bol. Preko nedelje vozim kamion, vikendom se to veram. Čekam na granicama. Tako da sve u svemu... sranje. Samo Peaky Blinders.
Pocrka smo, brate, a? A, brate. Koliko dugo već ide? Još jedan radni dan. Ništa, ljudi moji, evo nas 6-7 sati sve se to vira. Još malo smo pri kraju. Idemo, vatra, jako. Tu je i bata. Čapo. Ništa, drugari, vidjeli ste mene, ja sam završio svoje, sad ćete vidjeti ovo momka, završen je Joker. Vidite tatu finisa, da? Da. Kako si zao. Zašto služi tatu finiš? Tatu finiš služi da suzi pore, da tetovaža brže zaraste i da ovaj... I da nanese ljudima veliki bol. Ne izlazi limfa. I ništa, Burazoro, evo za kraj da kažemo ljudima koji planiraju da se tetoviraju, šta treba da urade posle tetovaže, kako se održava? Posle tetovaže folija se skida u roku 2 sata, pere se mlakom vodom i nekim blagim, neutralnim baby sapunom, natrpka se peškir, sačeka se 15 minuta da se osuši skroz i kada bude skroz suva, maže se bepanten mast. Znači u tankom sloju, samo da se presijava. To je to, a? Kasnije ne treba češati, ne treba edirati ništa. Koliko dana? Mazati ne smije da bude suva, otprilike od nedelju dana do 10 dana da se maže. I i na kraju, kad zaraste, super bi bilo mleko za telo da se maže i to je to. To je to, drugari, vidjeli ste ukratko kako to izgleda. Nadam se da se svidio video, ako jeste, lajkujte. Šerujte, subscribeujte se bratu na kanal i vidimo se u narednom videu. Ćao, braćo!